U jednu manju šerpu stavljamo 250 grama kristal šećera i na srednjoj vatri ostavljamo ga da se karamelizuje. Kada nam se šećer do pola otopio, u manju opet posudu sipali smo 200 ml mlečne slatke pavlake i sada ćemo je zagrejati da bude vrela, ali da ne provri. Kada nam se ovako sav šećer otopio, vrelu slatku pavlaku sipamo u šećer. Morala sam malo da podignem sa vatre, zato što mi je vatra malo jača pa prska okolo. Slobodno vatru smanjite. Mešamo sad sve dok se slatka pavlaka i ovaj karamelizovani šećer ne sjedine. Kada se sve otopilo i ovako sjedinilo, dodajemo 25 grama maslaca. Možete da stavite između 20 i 30 grama, ne morate baš striktno da merite. I sad kad se ovaj maslac otopi, karamel nam je gotov. Vatru sam smanjila baš na laganu. Ako vam se bude desilo da imate neku grudvicu, kada sve ovo uradite, slobodno karamel sad kad skinete sa vatre procedite. Karamel na kraju treba da vam izgleda ovako, ostavljamo ga da se hladi i kako se bude hladio, on će se stezati. Odmah posle karamele kuvamo drugi deo koji treba da se hladi. U manju šerpu sipamo 400 ml mleka i stavljamo na vatru da provri. Dok čekamo da mleko provri, mešamo 80 grama pudinga sa ukusom vanile, sa 50 grama kristal šećera i 100 ml mleka. Malo pre nego što mleko provri, zakuvavamo puding i mešamo dok se ne zgusne. Ovako zgusnut puding skidamo sa vatre. Skuvan puding odmah prebacujemo u drugu posudu. U vreo puding odmah dodajemo 60 grama maslaca i mešamo dok se maslac ne otopi i ne poveže sa pudingom. Kada sve fino izmešamo i sjedinimo, preko stavljamo kesu ili foliju i ostavljamo da se ohladi. Sljedeće što radimo je da pripremamo korice. U posudu stavljamo 120 grama omekšalog maslaca, dodajemo 80 grama šećera. Možete dodati i šećer u prahu i sad sve zajedno mutimo. Dodajemo zatim jedno celo jaje i 3 pune kašike meda ili 150 grama. Opet mutimo sve zajedno. Ovdje imamo 450 grama mekog brašna, dodat ćemo otprilike pola, malo više od pola, i 2 kašičice ili 1 punu kašiku sode bikarbone. Izmutili smo sve laganom brzinom i dodajemo ostatak brašna, a zatim mesimo testo. Ovo testo je veoma slično ruskom medoviku, samo što se ovo testo ne zagreva. Ne zagrevamo ni maslac, ni med. Ovako umešano testo delimo na 4 dela. Testo možete i da razmerite. Svaki deo će otprilike biti nekih 210-220 grama. Oblikujemo ih ovako. Pokrijemo krpom i ostavimo dok mi pripremimo papir za pečenje, pleh i oklagiju. Uzmemo papir za pečenje i olovku, stavimo pleh dimenzija 20 x 30 cm ili približnih i samo ovako iscrtamo okove. Mnogo je lakše nego da merite lenjirom. Papir za pečenje okrenuli smo naopako, pospemo sa malo brašna, pa stavimo prvi deo testa, malo ga ovako pritisnemo, pa pospemo i po njemu brašna. Stavimo preko papir za pečenje i razvlačimo preko iscrtanih ivica. Opet pospemo sa malo brašna, jer je već krenulo da se lepi za ovaj drugi papir, pa kako nam ne bi ispucalo. Na kraju sve završimo klagijom kako bih videla
gde sam prešla preko ivica. Ako vam se neki deo odlepi ili pokida, samo ga zalepite nazad. Dok smo ovo radili, renata je zagrevala na 170 stepeni i sada ćemo koricu nositi da se peče 10 minuta, a za to vreme mi ćemo razvlačiti drugu. Korica se ispekla, pekla sam je 7 minuta. Pazite, ona mora da ostane ovako svetla. Kora je na dodir i dalje mekana, ali nemojte da vas to uplaši. Uzmete sad lepo onaj pleh i sad nožem ponovo iscrtate. Baš zato što je korica ovako fino mekana, moći ćete lako da isečete. Ovi okrajci će nam trebati kasnije. I poslednja 4. korica se ispekla. Odmah na vrelo kalup i isecamo. Ako to ne uradimo na ovako vrelo, posle kad se stegne i postane hrskava, iseći ćemo malo sutra. Ostavljamo ih sad sve 4 da se ohlade. Korice ostavljamo da se hlade, ali tako što naslažemo jednu na drugu kako bi nam se dodatno poravnale. Ohlađen puding mutimo mikserom. Pudingu dodajemo karamel iz 2 puta i sve zajedno mutimo. Na tacnu stavljamo koru i mažemo 1/4 fila. Ređamo kora fil i tako do kraja. Okrajke sameljemo i sa njima oblažemo okolo kolač. Kada to uradimo, ceo kolač posipamo mlevenim orasima. Otopili smo malo crne čokolade sa uljem i sada kolač šaramo. Nosimo našu marlenku u frižider da se malo prohladi, a zatim ćemo je poslužiti.